Inače, mi u društvu imamo takozvanu jebačku ligu. Šup, to je sjajno. Kao naša superliga u fudbalu, samo kod nas nije ništa namešteno. Ali pazi, ne ocenimo mi devojke kakve su one u seksu. To je subjektivni osjećaj, je li tako? Neko voli ovako, neko nazad, neko iza crkve, neko krenuti, neko kolima, znaš? Ne možeš to da biraš, nego morate te malo da računate. Pazi sad ovako, skoncentrišite se. Seks sa bivšom devojkom, jedan poen. Ova je malo prejebao. Seks sa bivšom, to je lako, je tako, raskinuli ste, patite, tebi se vidjeni u Srbiji, posle se kajete, ali ti si jebo. Seks sa nekom novom devojkom, dakle došao si fino na nastupu novi, sad malo si je tu zajebavao, ovako. Ne, upoznao si, dakle, neku novu devojku u gradu, jebi ga, tu već moraš malo se pokažeš, razumeš da budeš meker, da ti ona da, to je, znaš, tu svaka čast, dva poena. Seks sa sestrom od bivše. Tri poena. E, tu se, sine moj, pokaži. Tu, da ona to zaboravi, pa da gledaj, tu treba, baš da si mudanja. E, ako platiš seks, oduzima ti se jedan poena. Jebi ga, lako je platiti. Sad je baš drugo osvojio dva poena prošle nedelje. Platio je sestri od bivše.